U Crvenom krstu Paraćin danas je organizovana još jedna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u saradnji sa Niškim zavodom za transfuziju. Iskoristio bih priliku da se zahvalim Crvenom krstu, jer bez njihove podrške i gostoprimljivosti i saradnje uspješnost ovakvih akcija ne bi bila ni blizu na ovako visokom nivou. Što se tiče odziva, on je standardno, da kažem, uobičajeno dobar. Do sada je bilo nekih 30-ak davaca, očekujemo da do kraja akcije bude još nekih 20-ak, tako da se to otprilike uklapa u one brojeve koje inače imamo ovde. Zalihe jesu stabilne, ovo je, da kažem, standardno dvodnevne na trodnevne. Da bi tako i ostale, naravno, neophodno da odaziv na ovakvim akcijama bude u što većem broju i iskoristio bih priliku da kažem ono što je uvek najbitnije nekako da se istakne bez obzira na važnost svih grupa, nekako negativne krvne grupe su nam uvek u malom onako deficitu. Krv mogu dati sva zdrava punoletna lica do 65 godina starosti. Postoje i pojedinačne situacije u kojima zbog određenih razloga i zdravstvenih parametara nije moguće dati krv. Pre svakog davanja davac popunjava, potencijalni davac popunjava jedan upitnik o nekih 30-ak pitanja, ona se tiče opšteg zdravstvenog stanja. Nakon toga sledi jedan kraći lekarski pregled, određivanje vrednosti hemoglobina i sam razgovor sa lekarem, da je on na osnovu onih parametara koji se tiču tih pitanja, ovaj donosi procenu da li osoba može da daje ili ne krv. Širok je, da kažem, spektar razloga koji mogu dovesti do toga da osoba u tom trenutku ne može da da krv, što ne znači da u nekom narednom periodu, kada se ti problemi budu, recimo, korigovali, neće moći da da krv. Zbog nastupajuće letnje sezone, kada je prema nekom nepisanom pravilu slabiji odziv dobrovoljnih davalaca, lekari savetuju da svi koji žele i koji su u mogućnosti tu humanu aktivnost obave pre odlaska na odmor. Mi standardno imamo malo problema u tom nekom letnjem periodu i u periodu oko novogodišnjih praznika. Trudimo se da nekako reakcijama koje unapred stavimo u plan da pokrijemo taj neki period, ali, kažem, bilo bi lepo kada bi svako pre odlaska na godišnji odmor iskoristio nekih pola sata, odvojio za nas, donirao krvi, onda bi bilo sve okej. Sledeća akcija dobrovoljnog davanja krvi u Paraćinu biće organizovana 25. aprila, kažu lekari iz Niškog zavoda.